Iako je pre 50 godina, kada je zbog lošeg standarda i nemaštine spakovao kofere i bolju egzistenciju potražio u Nemačkoj, Mihajl Mesaroš imao nameru mnogo ranije da se vrati u svoju rodnu Kikindu. To se nije dogodilo, te se u Srbiju vraćao kao i drugi gastarbajteri, samo za verske i druge praznike. Maternji jezik nije zaboravio, ali je tokom našeg snimanja pravio kraće pauze kako bi za neki nemački izraz našao adekvatnu zamenu na srpskom. Siromaštvo ono vreme, krenuo, pakuo sam čomak, nisam teo par da budem, nisam teo Tuzu da radim i ja sam teo i sveta upoznao. I upoznao ga je, priča nam ovaj preduzimljivi 77-godišnji Kikinđanin, zahvaljujući pre svega svom zanimanju arhitekte. Kako kaže, bio je angažovan na brojnim složenim građevinskim projektima širom sveta. Svoju mladalačku ljubav prema zabavnim parkovima realizovao je u Nemačkoj, te je sa prijateljima nekoliko godina držao i zabavne parkove. I nije se zadržao samo na tim poslovima. Paralelno je sa bratom Peterom, koji je bio u Kikindi, održavao tradiciju pečenja rakije, koju je započeo još njihov deda. Detinjstvo, kao sam da 1960. smo počeli ja i tata u Toza Markovića, još i danas insistira, to sam vrat mi je umro, sad ne žena, nije žena, nego živi su zajedno, ona tera dalje radnju i to mi je ostalo. A ja neću kod kuće u Nemačku da sednem u sobu ili kuću ili da bašku samo da kopam. Nego teo sam u prirode ovde. Investirao sam tu malo, 300.000 eura za ovaj 5 hektar, industrijsku zonu. To nije malo novca. Koje sve voće vrste imate ovde? Pa nemamo mi mnogo vrste. Mi smo kajsi voća, specijalitete. Vilijom koji ove stvari moramo kupiti. Imamo mi, ali minimalno. Šta imamo mi? Ovo je 70 drva. Kruške, viljomke i jabuke. Ovaj dugogodišnji proizvođač rakije posljednjih godina se specijalizovao za proizvodnju vrhunske domaće rakije od kajsije. I to od sorte Segedinski mamut, što ga je inspirisao i za naziv njegovog brenda na flašama Mamut, koji opstaje već dve decenije. Gaji je na 2 hektara u svom voćnjaku na obodu Kikinde. Iako je ta sorta izuzetno kvalitetna, krupna, intenzivne arome, problem je što je preosetljiva na mrazeve te često podbacuje rod i time se dovodi u pitanje celokupna proizvodnja. Uprkos tome, Mihajl ne koristi hemijske preparate. On se bori isto kao i ja za moje zdravlje. Priroda ga štiti. 20 godina su, no mala veze, kajsije ne drži tako dugo, ali kod mene ja imamo najstarije kajsije, sad kad smo kupili, odmah taj godine smo ih i sadili. Ugradili, odsadili i nazad mi. A imam sestru koja je tu u komšilju, koja oni su održavali. Ne išpricama se ničim. Jedine znate zašto smo morali protiv vaške. Prošle godine tako napali drveće da su lišće pola pojeli na drvo. Onda smo morali špricati. Ove sezone vremenske prilike nisu bile naklonjene banatskim voćarima. Rod kajsije je podbacio. I teško će pecari moći da nabave dovoljno sirovina za proizvodnju rakije. Pre 3 godine bio veliki rod, a sad 3 godine nije rodio. Znate koliko to? Pa najmanje 15 tona, 120 kazana smo imali pre 3 godine. Od tad, prošle godine smo 14 kazana imali. Ali dobro, ne kukam ja imam rezervu, ne moram da gladujem. A šta sad predviđate, kako će ova godina biti kad je u pitanju kajsije? Pa, sa moje strane, jako minimalno. Možda regionalno, da tu i tamo spašeno, gdje je dolina ili šta znam. Nema ništa ove godine. Možda ćemo pekma ispraviti i ukazati. Nema, ova godina smo isto nesretno prošli. Dobro, ja neću umreti od glada, ja sam šparao na vreme. Da imam i za sutra. Mihajl kaže da mu godišnja proizvodnja zavisi isključivo od roda. Naveo nam je primjer rekordne godine kada je sa njegove plantaže obrano 15 tona kajsija, a proizvedeno je oko 2000 litara tog žestokog napitka. Imamo više vrste rakije, ali mi smo specijalisti za kajsiju. Odlučio sam se za kajsiju, iako nije baš sa rodom nekad dugo čekati, treba čekati da dobijemo kajsije, da rode kajsije, znate. I onda znači, počeli smo sa
kajsima iz bureta, u hrast burade. To je više predviđen za Europu. I ono, oni više vole do take iz burada, hrast burada. Da bi se postigao vrhunski kvalitet rakije, od presudnog značaja je kazan u kojem se peče. Priča nam ovaj iskusni pecar koji je pre nekoliko godina kupio kazan za koji je platio oko 40.000 evra. Taj kazan po mnogo čemu je specifičan, dodaje on. Ovde dobijemo jako fine rakije, čisto ko zlato, nema bakar oksidacije. Ako ne vrete, odete kući, kupite neki rakije, ukrenite ga. I tu se pojavi jedan oblak. I ako taj oblak se pojave, taj rakija nije kvalitetna rakija. Jer ta bakar oksidacija oksidira uvek više, kao i bakar i gvožđe. Oksidira i uvek se više tu talozi dole taj sivi prašak, izgleda kao sivi prašak. To se zove bakar oksidacija, se taloži tu na dno i to nije lepo. Kad cipate, vidiš ovde ide jedan oblak ovam, ko kad hoće kiša da pade. To je istina, nije priča. A sa druge strane, i lakše raditi s njimi je ekonomičnije. Ister, mi nemamo votku. On ister maksimalno sve. I još uvek je rakija većinom 20, 21, 2, 3, zavisi kakve godine, zavisi od sladosti, to znamo svi. Ako je slaboće slatko, onda dobiješ više rakije. Ako nije tako slatko, onda manje. Mihajl kaže da je naša kapljica izuzetno cenjena i tražena u zapadnim zemljama, ali samo ona vrhunska. Loš kvalitet koji se često može naći na domaćem tržištu, negativna je reklama i za druge proizvođače iz Srbije, požalio nam se on. On se usredsredio samo na probranu klijentelu iz inostranstva koja je spremna da plati kvalitet, ali se njegove rakije od kajsije, dunje i drugih voćnih vrsta mogu kupiti i preko njegovog kućnog praga. Ponosno ističe da je svojevremeno bio idejni tvorac i organizator smotre banatskih rakijaša, koja je kasnije bila organizovana i na pokrajinskom nivou. Iako je na pragu osme decenije, još uvek ima u njemu dovoljno elana i ambicije, ali nažalost ni njegov sin ni unuci nisu zainteresovani da nastave više decenijsku tradiciju. Već me bole srce, šta ćeš? Šta mi ćete jednu tradiciju srušiti od jedareta? Šteta bi bilo, vi vidite, ja sam napravio to sve profesionalno i ekonomično i funkcionalno. Tu je podrum, tu je ovde, kazan je tu, plantaža je tu, to je to, znate kako je to, to nije da bilo ko to da, kako da kažem, investira, bez hirme, kako se, pa bez pameta. To je planiran dugoročno da se postane, nažalost, ne. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.